Pozdrav svima, u prethodnom klipu smo počeli da rešavamo ovaj sistem u zavisnosti od realnog parametra A i došli u situaciju da kod naše treće jednačine možemo celu da je podelimo sa A minus 1. Ali deljenje u matematici stvara određen rizik jer može da se desi situacija da delimo nulom. A deljenje nulom u matematici nije dozvoljeno, tako da ćemo mi razmatrati dva slučaja, diskutovat ćemo kako se nadalje rešava ovaj sistem. Prvi slučaj bi bio da, s obzirom da delimo sa a minus 1, prvi slučaj bi bio da je a minus 1 različito od nule. Ajde da kažemo, prvi slučaj je da je a minus 1 različito od nule. Dobro. Onda možemo lagano da podelimo ovu treću jednačinu. Prve dve ćemo da prepišemo. Imamo x minus a y plus z da je jednako 1 minus 2a. Druga jednačina je a plus 2x plus y da je jednako a minus 1. A treću jednačinu kada podelimo sa a minus 1, gube se ovde a minus 1, ovde a minus 1 i ovde a minus 1. I dobijemo jednačinu koja glasi x plus y da je jednako 2. Dobro. E sad recimo tu jednačinu možemo ovako da promenimo mesta na ove dve jednačine. Na druga i treća da nam promene mesta i dobit ćemo da je, prvo prepisujemo x minus a y plus z jednako 1 minus 2a, sada je treća druga, dakle bit će x plus y da je jednako 2 i imamo treću koja je zapravo druga prethodna, a plus 2x plus y da je jednako a minus 1. Sada želim ovde da se otarasim u ovoj trećoj jednačini od y. To ću raditi tako što ću drugu jednačinu množiti sa minus 1 i dodati ovoj trećoj. Prepisujemo prvu i drugu jednačinu. X plus y jednako 2. A ovde imamo, ajde pisat ću postupno, prvo prepišem levu stranu, a plus 2 puta x plus y, pa levu stranu pomnoženu sa minus 1, druge jednačine ću dodati. X puta minus 1 je minus x, y puta minus 1 je minus y. Dobro, to je dalje jednako, prepišemo sada desnu stranu treće jednačine, to je a minus 1 i ovo pomnožimo sa, dvojku pomnožimo sa minus 1 i dodamo treću, dakle bit će 2 puta minus 1 je minus 2 i dobijemo da je to minus 2. Sada prepišemo opet prvu i drugu jednačinu, a treću malo sredimo. Ovako imamo, ajde negde sa strane, imamo a plus 2x i imamo minus x. Dakle, možemo x da izvučemo zajedničko iz toga, u zagradi će nam ostati a plus 2 minus 1, odnosno to je dalje jednako, a plus 2 minus 1 je a plus 1 pa puta x. Dakle, dobili smo u ovoj trećoj jednačini a plus 1 pa puta x da je jednako y ovde smo skratili, da je jednako a minus 3. Dobro. Sada tu nastavljamo sa radom, recimo ovde. Prepišemo prvu i drugu, bit će x minus a y plus z da je jednako 1 minus 2a. Prepišemo drugu x plus y da je jednako 2, a ovu treću bismo želeli da podelimo sa, ajde da prepišem još jednom,
apsolutno ništa ne dobijem, ispada sam bez veze prepisivao. Sada želimo ovdje da dobijemo čemu je jednako x. Da bismo to dobili, onda moramo celu jednačinu da podelimo sa a plus 1. Da nam se ovdje izgubi to a plus 1. I opet ja dolazim u istu situaciju kao u prethodnom primjeru, da s obzirom da delim celu jednačinu sa nekim brojem, ja ne smijem sebi da dozvolim da taj broj bude jednak nuli, jer onda deljenje sa nulom nema smisla. Mi smo imali, da nam je ovo prvi slučaj, morali smo da dođemo u taj prvi slučaj, jer ovdje smo zahtevali prilikom deljenja sa a minus 1 da to a minus 1 bude različito od nule, da ne bismo delili sa nulom. Ovdje opet smo primorani da delimo sa a plus 1, dakle drugi neki broj, ali opet moramo da postavimo uslov da je to a plus 1 različito od nule. Pa ćemo sada, s obzirom da ovo bi uslov 1, novo deljenje unutar tog uslova 1 iziskuje stvaranje uslova 1, da kažemo pod a, prvog uslova pod a to je da je a plus 1 da mora biti različito od nule. To bi bilo to u ovom videu, nastavit ćemo sa rešavanjem ovog uslova u sljedećem videu. Hvala na pažnji.